Konstatujem da je primenom elektronskog sistema utvrđeno da imamo kvorum za rad. Pre prelaska na dnevni red, podsećam vas da je na današnji dan pre godinu dana konstituisan parlament u ovom sazivu i čestitam vam prvu godišnjicu uspešnog rada. Dozvolite mi da se tim povodom ukratko podsetimo na rezultate našeg jednogodišnjeg rada. Naime, Narodna skupština je u ovom periodu održala 15 sednica u ukupnom trajanju od 95 radnih dana. Od toga, pored konstitutivne sednice, održano je 6 sednica redovnog zasedanja u trajanju od 63 dana i 8 vanrednih zasedanja u trajanju od 31 dan. Narodna skupština je razmotrila 90 tačaka dnevnog reda i donela 129 akata, od kojih 48 zakona i 81 odluku i druge akte. Na predloge akata koje je Narodna skupština razmatrala podneto je 2984 amandmana koje su razmatrali nadležni odbori. Želim i očekujem da ova Narodna skupština u predstojećem periodu radi još efikasnije i da ostvari još bolje rezultate u svom radu na dobrobit svih nas. Obaveštavam vas da su javili da će odsustvovati i sledeći narodni poslanici: Stevan Lilić, Miomir Tadić, Vladimir Dobrosavljević, Vlatko Sekulović, Radomir Naumov, Jelena Milenković, Ratomir Svirčević, Srđan Sikimić i Dragan Jočić pre podne. Obaveštavam Narodnu skupštinu da su pozvani da sednici prisustvuju predsednik i potpredsednici Vlade Republike Srbije, ministri u Vladi Republike Srbije, sekretar Vlade Republike Srbije i sekretar Republičkog sekretarijata za zakonodavstvo. Nenad Čanak, predsednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine i dr. Predrag Filipov, potpredsednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine, u svojstvu ovlašćenih predstavnika Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine, koja je podnela Predlog zakona o utvrđivanju određenih nadležnosti autonomne pokrajine, a čije je razmatranje predviđeno tačkom 2 dnevnog reda ove sednice. Takođe, saglasno članovima 83. i 84. Poslovnika Narodne skupštine Republike Srbije, obaveštavam vas da sam na ovu sednicu pozvala i predstavnike Narodnog pokreta Otpor. Dostavljen vam je zapisnik druge sednice drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2001. godini, održane 22., 24., 30. i 31. oktobra, 5., 6., 7., 8., 19., 20., 21., 22., 26., 27. i 28. novembra i 3., 4., 5., 6., 10., 11., 12., 13. i 17. decembra 2001. godine. Da li ima primedbi na ovaj zapisnik? Nema. Pošto nema primedbi na zapisnik, prelazimo na odlučivanje o zapisniku u celini. Stavljam na glasanje zapisnik druge sednice drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2001. godini, održane 22., 24., 30. i 31. oktobra, 5., 6., 7., 8., 19., 20., 21., 22., 26., 27. i 28. novembra i 3., 4., 5., 6., 10., 11., 12., 13. i 17. decembra 2001. godine. Molim narodne poslanike da se izjasne glasanjem.
Zaključujem glasanje i konstatujem da je za glasalo 146, protiv nije bilo, uzdržan je bio 1, nije glasalo 52 od ukupno 199 narodnih poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština usvojila zapisnik druge sednice drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2001. godini. Po Poslovniku, reč ima narodni poslanik Tomislav Nikolić u svojstvu predstavnika poslaničke grupe Srpske radikalne stranke. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, otvaranjem ove sednice učinjena je gruba povreda Poslovnika Narodne skupštine Republike Srbije. Nama se desilo prošle godine u vanrednom zasedanju da smo tražili da se usvoji zapisnik sa prethodne sednice. I tada je stav Narodne skupštine bio u skladu sa Poslovnikom Narodne skupštine, moram da priznam, u skladu sa članom 163. do 166. da na vanrednom zasedanju, a to reguliše i Ustav Republike Srbije, Skupština radi po unapred utvrđenom dnevnom redu koji je dostavljen od strane ovlašćenog sazivača vanrednog zasedanja. Mi smo dobili dnevni red za ovo vanredno zasedanje i u tom dnevnom redu ne piše da ćemo usvajati zapisnike sa prethodnih sednica. U tom dnevnom redu ne piše da ćemo imati prava na poslanička pitanja. Vi ste, gospođo Mićić, krenuli sa usvajanjem zapisnika, iako to nije u dnevnom redu. Ja bih to mogao i da prihvatim ako je to princip i ako više nikada od toga nećete odustati. Ali vas sada pitam, pošto ubacujete poslove koje Narodna skupština radi normalno na sednicama, da li ste predvideli da imamo pravo da postavimo poslanička pitanja na kraju ovog zasedanja, iako ona nisu predviđena u sazivu koji nam je dostavila Vlada Republike Srbije, ovlašćeni predlagač dnevnog reda za vanredno zasedanje? Ja vas samo molim da Narodna skupština Republike Srbije jednom i konačno usvoji principe po kojima će da radi. Ako Ustav nije video razliku između vanrednog i redovnog zasedanja, izuzev dnevnog reda koji mora da bude unapred utvrđen i o kome se ne izjašnjava Narodna skupština Republike Srbije, onda po vašem tumačenju sve do danas na tom vanrednom zasedanju nema usvajanja zapisnika i nema poslaničkih pitanja. A ako vi mislite da treba na vanrednim zasedanjima da se usvajaju zapisnici, onda moramo da imamo i pravo na poslaničko pitanje. Skloniji sam da verujem i da prihvatim da danas ne može da se usvaja zapisnik sa prethodnih sednica. Uostalom, mi smo čitavo redovno zasedanje proveli bez usvajanja zapisnika sa prethodne sednice, nikada nisu bili spremni za usvajanje. Vreme. Završavam. Pa ste to prihvatali kao činjenicu, nije vam padalo na pamet da zastanete sa sednicom, da je odložite na nekoliko sati dok stigne zapisnik. U takvim uslovima, kad na vanrednom zasedanju, u redovnoj sednici, nema usvajanja zapisnika, ne čini mi se previše logičnim da na vanrednom zasedanju usvajamo zapisnike koji nisu bili u dnevnom redu. Gospodine Nikoliću, usvajanje zapisnika nikada nije bilo tačka dnevnog reda, ni u prethodnim sazivima kada ste vi takođe bili narodni poslanik. Imate član 85 Poslovnika Narodne skupštine koji kaže: pre utvrđivanja dnevnog reda usvaja se zapisnik prethodne sednice Narodne skupštine. Što se tiče vanrednog zasedanja Narodne skupštine, prema članu 166 Poslovnika Narodne skupštine, na vanrednom zasedanju primenjuju se odredbe ovog Poslovnika o redovnom zasedanju, ako odredbama ovog poglavlja nije drugačije određeno. Što se tiče zapisnika, nije drugačije određeno. I što se tiče poslaničkih pitanja,
imate član 165, za vreme vanrednog zasedanja na sednici Narodne skupštine mogu se postavljati poslanička pitanja samo ako je predlagač vanrednog zasedanja to predvideo u svom zahtevu. Jasno, nije predviđeno i dakle na ovom zasedanju neće biti poslaničkih pitanja. Da li ste zadovoljni mojim odgovorom? Da li ste zadovoljni mojim odgovorom? Ili da stavim na glasanje? Ćutanje znači odobravanje, ne znam. Znači zadovoljni ste. Dostavljen vam je zapisnik treće sednice drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2001. godini, održane 20., 21., 26. i 27. decembra 2001. godine. Da li ima primedbi na ovaj zapisnik? Imate primedbu na zapisnik? Primedba na zapisnik? Je li po primedbi na zapisnik? Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, na toj sednici predsjednik Narodne skupštine iskoristio je pravo da oduzme reč svim poslanicima Srpske radikalne stranke i da nas onemogući da govorimo o predlogu zakona koji je bio izuzetno bitan za Republiku Srbiju. Iako smo vam dostavljali u toku sednice dokumenta kojima smo utvrđivali prava predstavnika poslaničke grupe, zamenika predsednika poslaničke grupe, vi ste ta prava ignorisali. U zapisniku ne konstatujete da mi je reč oduzeta, iako sam izgovorio istinu za ovom govornicom. Tu istinu su posle mene potvrdili mediji, a ja vidim da vi medijima i danas veoma verujete. Tu istinu potvrdila i Demokratska stranka Srbije, kada su njeni predstavnici u Zrenjaninu izjavili da je ministar poljoprivrede Dragan Veselinov posle obilaska obolelih od trihineloze i zaraženog područja otišao u kafanu, dobro se nakrkao i dobro se napio. Ja sam ovde za ovom govornicom... Gospodine Nikoliću, ja vam izričem opomenu zbog povrede iz člana 101, a na osnovu člana 103 Poslovnika Narodne skupštine, zato što je zabranjeno iznošenje činjenica iz privatnog života drugih lica. Ja nisam iznosio, ja uopšte ne znam šta radi gospodin Veselinov privatno, ja sam čitao novine i to je pisalo u novinama, gospođo Mićić, i vi ste to mogli verovatno da pročitate. To je bilo istog dana kad sam ja tu pojavu kod gospodina Veselinova zapazio u klupi u prvom redu i kad ga je predsjednik vlade posle toga najurio sa sednice Narodne skupštine da ga ovde ne bruka svojim ponašanjem. A vi ste meni tada oduzeli reč, danas mi zbog toga izričete i opomenu. To je samo dokaz, gospođo Mićić, sa koliko malo takta i mere i sa koliko malo poznavanja ljudske prirode vi vodite sednice Narodne skupštine. I ja bih vas zamolio, gospođo Mićić, da imate isti stav prema svim narodnim poslanicima, prema svakoj poslaničkoj grupi. Ja dozvoljavam i nikada se neću buniti da bilo ko ovde izađe za govornicu i da mi prigovori i to što radim na sednici, pa čak i to što radim u privatnom životu. Ali nemojte da koristite priliku da opominjanjem i oduzimanjem reči uskratite pravo poslanicima opozicije da u Skupštini kritikuju ponašanje i vlade i pojedinih ministara. Da sam vam rekao ovde da je častan čovjek, da bi trebalo već da je podneo ostavku, vi me možda ne biste opomenuli. Ali ja ne znam do koje mere treba da ide jedan častan čovjek. Ja znam šta bih ja radio, znam šta bi neko drugi radio. Ja ne znam do koje mere će neki drugi ljudi da idu. Moje je samo da primetim šta se u Skupštini događa i da vama skrenem pažnju, pošto vi očigledno posmatrate samo poslanike Srpske radikalne stranke. Ja tražim da se u zapisnik unese moja primedba zašto mi je oduzeta reč i da se unese pisanje štampe od tog dana da sam ja bio u pravu, jer je ministar to dokazao kasnije, a evo i poslanika Demokratske stranke Srbije koji su to isto tvrdili.
prema članu 85 stav 2 o primedbama na zapisnik Narodna skupština odlučuje bez pretresa. Prema tome stavljam na glasanje primedbu koju je narodni poslanik Tomislav Nikolić izneo na zapisnik treće sednice drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 66, protiv 105, uzdržana su bila 4, nije glasalo 34 od 209 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila primedbu koju je na zapisnik treće sednice drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine izneo narodni poslanik Tomislav Nikolić. Da li još ima neko primedbu na zapisnik? Izvolite. Narodna poslanica Gordana Pop-Lazić. Dame i gospodo narodni poslanici, na trećoj sednici drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine, nakon što je oduzeta reč Tomislavu Nikoliću van Poslovnika, znači na osnovu paušalne ocene predsednika Skupštine i to u toku prekida rada sednice, predsedavajući Rodoljub Šabić je u 2 navrata meni dao reč kao predstavniku poslaničke grupe, dok njegovo mesto ponovo nije zauzela predsednik Narodne skupštine Nataša Mićić i pozvala me, nakon što sam se javila da kao predstavnik poslaničke grupe govorim o jednom amandmanu, da izađem za govornicu i kada sam stigla do govornice, rekla mi je da žali i da nemam pravo da govorim, bez obzira što je imala uredno ovlašćenje od zamenika predsednika poslaničke grupe, da sam u situaciji kada i predsednik i zamenik predsednika poslaničke grupe nisu u sali, ja obavljam funkciju zamenika predsednika poslaničke grupe. Nije prihvatila takvo ovlašćenje, izrekla mi 2 opomene zbog toga što nisam htela da napustim govornicu i oduzela reč. Nakon prekida sednice, što u zapisniku ne stoji, ovlašćenje da govori u ime predstavnika poslaničke grupe dobila je Nataša Jovanović. U potpisu tog ovlašćenja bio je zamenik predsednika poslaničkog kluba Srpske radikalne stranke Gordana Pop-Lazić. Gospođa Mićić je takvo ovlašćenje prihvatila i dozvolila Nataši Jovanović da govori, što znači priznala svoju grešku i autentičnost mog potpisa i moje funkcije u tom momentu zamenika predsednika poslaničke grupe. Na takav način, grubo kršeći Poslovnik, očigledno je bio cilj predsednika da što više poslanika Srpske radikalne stranke udalji sa sednice, udari po džepu i onemogući nam da imamo svog predstavnika, što nam Poslovnik obezbeđuje u svakom trenutku. Poučeni tim iskustvom, gospođo Mićić, evo, vi ste već u prvom obraćanju gospodina Tomislava Nikolića njemu izrekli opomenu, dostavili smo vam ovog puta ko sve od nas 23 po određenom rasporedu predstavlja poslaničku grupu, da ne bi u buduće došlo do takve situacije da poslanička grupa Srpske radikalne stranke ostane bez svog predstavnika. Ja molim da se to tako i unese u zapisnik, znači celokupan tog događaja, a ne ovako kako ste vi naveli da sam samo na osnovu člana 103 povredila Poslovnik i da mi je zbog toga oduzeta reč. Hvala. Stavljam na glasanje primedbu koju je iznela narodna poslanica Gordana Pop-Lazić. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 63, protiv 122, uzdržana su bila 3, nije glasalo 24 od 212 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije usvojila
primedbu na zapisnik koji je istakla narodna poslanica Gordana Pop-Lazić. Reč ima narodna poslanica Nataša Jovanović, primedba na zapisnik. Izvolite. 27. decembra priča se nastavila, ona o kojoj je govorila koleginica Pop-Lazić posle pauze, kako stoji u zapisniku, i to ne u vreme kada treba narodni poslanici da se vrate u salu, jer to nije vaš dosavski običaj, to obično traje sat vremena, vaše prikupljanje, i negde oko 16 časova, što ovde nije navedeno, vi ste prikupili kvorum i u poslaničkoj grupi Srpske radikalne stranke je dogovoreno ono što je rekla koleginica Pop-Lazić, da se kroz ovlašćenje ispred poslaničke grupe obratim ne samo Narodnoj skupštini, već celokupno i srpskoj javnosti, i da kažem zbog čega poslanici Srpske radikalne stranke napuštaju sednicu Narodne skupštine, na kojoj je između ostalog usvojen budžet skoro za 100% veći nego budžet za 2001. godinu, na koje su poslanici Srpske radikalne stranke iznosili sve primedbe na predloge Vlade Republike Srbije kroz mnogobrojne amandmane koje su podneli, na koje su poslanici Srpske radikalne stranke od strane predsedavajućeg gospođe Nataše Mićić na najgori mogući način, protivno Poslovniku o radu Narodne skupštine, maltretirani, šikanirani, izricana im je opomena i u situaciji kada ničim, ama baš ničim, uvredljivim, pogrdnim, bilo kakvim izrazom nisu govorili o predstavnicima kriminalne vlasti, a vi ste zaboravili u delu u kome se govori o iznošenju svih tih primedbi ispred poslaničke grupe, koje sam iznala po ovlašćenju gospođe Gordane Pop-Lazić, a dakle to ovlašćenje i njen potpis ste naknadno priznali, a upravo zbog toga je udaljili sa sednice, znači promenili ste mišljenje posle samo sat vremena. Rekla sam i nešto što ne stoji u zapisniku i ja vas molim da se to ispravi i upravo na to stavljam primedbu. Rekla sam ne da poslanici Srpske radikalne stranke zbog navedenih članova napuštaju sednicu Narodne skupštine, već zbog toga što neće više da trpe teror dosovske vlasti, kriminalne vlade Zorana Đinđića i njegovih ministara i svega onoga što radite na štetu... Nataša, izričem vam opomenu na osnovu člana 103. Mene uopšte to ne čudi, gospođo Mićić, I molim vas da se usredsredite na primedbe na zapisnik, a ne da držite konferenciju za štampu. Ne, to nije konferencija za štampu, vaše konferencije za štampu su zaista nešto smešno. Mi smo to mogli da pratimo unazad 20 dana i vaše odluke koje samo inicijativno donosite. Ovo nije konferencija, je već gola istina koja boli sve građane Srbije i dobro je da je došao ovde predsednik srpske vlade da čuje jednog narodnog predstavnika, mene ispred poslaničke grupe Srpske radikalne stranke, čestitih Srba, čestitih ljudi koji će da nastave borbu sa vama na način na koji mi to radimo već unazad godinu dana, a o efikasnosti vaše skupštine ne da nema govora. Gospođice Jovanović, upozoravam vas da se vratite na temu primedbe na zapisnik, vraćam se na temu, gospođo Mićić, tema je da vi niste ključnu stvar uneli u zapisnik, a to je da sam ja rekla da je Đinđićeva vlada kriminalna, da vi terorišete poslanike Srpske radikalne stranke i da zbog toga napuštamo sednicu. To treba da ispravite. Ništa drugo tu nije sporno. Vi ste lepo naveli na koje sam se ja članove zapisnika pozvala, ali vi treba da objasnite zbog čega ovaj ostatak ne stoji, zbog čega nije u zapisnik uvrštena ta moja primedba i pozivanje na ono što se desilo pre pauze, kada ste na takav protivposlovnički način gospođi Pop-Lazić oduzeli reč i uskratili joj mogućnost, iako je imala uredno ovlašćenje od gospodina Tomislava Nikolića, da zastupa dalje Srpsku radikalnu stranku po amandmanima na budžet koji ste doneli za 2002. godinu, kao što smo to radili u toku cele sednice. Stavljam na glasanje primedbu koju je iznala narodna poslanica Nataša Jovanović na zapisnik. Molim vas da se izjasnite glasanjem.
Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 64, protiv 111, uzdržanih je bilo 6, nije glasalo 33. Od 214 narodnih poslanika konstatujem da Narodna skupština nije usvojila ovu primedbu. Da li se još neko javlja po primedbi na zapisnik? Ne. Stavljam na glasanje zapisnik Treće sednice Drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2001. godini, održane 20., 21., 26. i 27. decembra 2001. godine. Molim narodne poslanike da se izjasne glasanjem. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je za glasalo 145, protiv 54, uzdržanih nije bilo, nije glasalo 15 od 214 narodnih poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština usvojila zapisnik Treće sednice Drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije. Poštovane dame i gospodo, uz saziv prvog vanrednog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2002. godini, koje je sazvano na zahtev grupe od 93 narodna poslanika poslaničke grupe Demokratske opozicije Srbije, saglasno članu 79 stav 3 Ustava Republike Srbije i članu 163 Poslovnika Narodne skupštine Republike Srbije, dostavljen vam je zahtev za sazivanje prvog vanrednog zasedanja sa utvrđenim dnevnim redom sadržanim u tom zahtevu. Kao što ste mogli da vidite, za prvo vanredno zasedanje Narodne skupštine Republike Srbije u 2002. godini utvrđen je sledeći dnevni red. Prva tačka, Predlog odluke o izmenama odluke o izboru članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije, koju je podneo narodni poslanik Čedomir Jovanović, predsednik poslaničke grupe Demokratske opozicije Srbije. Druga tačka, Predlog zakona o utvrđivanju određenih nadležnosti autonomne pokrajine, koji je podnela Skupština autonomne pokrajine Vojvodine. Treća tačka, Predlog zakona o lokalnoj samoupravi, koji je podnela Vlada Republike Srbije. Četvrta tačka, Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o sudskim taksama, koje je podnela Vlada Republike Srbije. Peta tačka, Predlog zakona o budžetskom sistemu, koji je podnela Vlada Republike Srbije. Šesta tačka, Predlog zakona o izmenama i dopunama Krivičnog zakona Republike Srbije, koji je podnela Vlada Republike Srbije. Sedma tačka, Predlog odluke o prestanku važenja odluke o obrazovanju privremenog izvršnog veća autonomne pokrajine Kosova i Metohije, koje je podnela takođe Vlada Republike Srbije. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda, Predlog odluke o izmenama odluke o izboru članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije. Primili ste predlog odluke koji je podneo Čedomir Jovanović, predsednik poslaničke grupe Demokratske opozicije Srbije. Molim zainteresovane da podnesu liste prijavljenih kandidata ako žele da diskutuju po ovoj tački i pitam predstavnika predlagača da li želi reč? Ne želi. Saglasno članu 157 Poslovnika Narodne skupštine otvaram jedinstven pretres o predlogu odluke. Da li ima zainteresovanih za reč? Izvolite, narodni poslanik Tomislav Nikolić, kao predstavnik poslaničke grupe. Izvolite. Gospodo narodni poslanici, u normalnim okolnostima zaista o ovome ne treba mnogo govoriti, zato što su u pitanju nadležnosti, dužnosti i prava narodnih poslanika i poslaničkih grupa i zato što bi trebalo da je sve u skladu sa pravilima koje važe u Narodnoj skupštini